Dosta. Razbijena čaša se plaća 50 dinara. Koliko, bre? 50 dinara. Rajna, može li 100? Kako vi kažete? Samo bez dodirivanja, molim. Dobro, Rajna. Rajna, može li ovdje za stalom još jedno isto i za ansambl jednu turu? Bićete usluženi. Hvala, Rajna. A vi, bre, kako to svirate, a? Vidite da je moj prijatelj kao na zadušnicu. Ajde, malko živje da se ukači na stal čovek. Jedno sa! Gavrilo, koje ti je tebe, kaži? Ništa. Kako, bre, ništa, deluješ mi nekako skapano. Razmišljam nešto, znaš. Koje čekate vi? Ajde, brže! Gavrilo, gde ćeš, molim? Čebe, molim! Hop! Sa!